Bilo je to u davno vreme, kad je internet bio mnogo spor. Ovaj, kad su bili dial-up modemi... ja i Shane smo tape traderi, znamo se ovaj, dugi niz godina, on je isto mnogo veliki i tape trader i video trader je bio. VHS kaseta ima nevjerojatnu kolekciju. Da, to znam, to mi pričao. Što koncerata, što filmova i ostalo. Ja sam isto filmofil, tako da uvijek imamo neke teme za razgovor. I ja sam radio ovaj, jedna još trivija zanimljivost. Kod nas u Srbiji internet je relativno kasno, opet rano došao u odnosu na neke druge zemlje. Bila je akademska mreža fakulteta, pa smo mi imali neke drugare na fakultetu u Kragujevcu koji su nam davali broj telefona u Nišu gde smo se mi kačili, da ne pričam kako je to dovijanje bilo. Prvi put kad sam se okačio sam se na neki japanski sajt i skidao sam jednu MP3 pesmu celu noć. Koliko je bio brz internet. Znači, gde god je muzika na planeti, ja sam morao da je pronađem i da se konektujem na taj izvor. Počeo sam da radim za jednu kanadsku firmu, ono što je ovaj, spomenuo Marko malo pre, Maliđa, gde im izašla kompilacija. To je naš čovek sa ovih prostora, mnogo dobar prijatelj i poznanik i ovaj, zemljak, i dan danas smo u kontaktu, Den Ljiljanić. On me zamolio da im napravim sajt. Ja sam 96. i 7. godine, 8. kad u vreme tog interneta radio internet sajtove. To je bilo... Nerealno tada. Nerealno i meni, sad slušam sebe šta govorim. To je cut and paste web, da. Bukvalo. Ovaj čovjek je ladno ono, spakovao koverat, poslao mi koverat sa čekom, sa kompletnim materijalom, napravio mi sajt. Ovaj, u to vreme. Prvi sajt koji sam napravio bio je Tribute to Napalm Death sajt, naravno, koji drugi. Drugi sajt je bio Butcher Sound, treći sajt je bio Tribute to Destruction, ne znam se sećaš i tog perioda mog života. I onda su ono, krenuli sajtovi. Napalm Death je imao neki sajt koji je zadnja vest bila lupom od pre 3 godine ili tako nešto. Mislim, zastareo. A tad bendovi nisu imali sajtovi, znači bilo je jako retko naći bend, pa, bar metal bend sa sajtom. Bendova, ja mislim da je bilo na internetu. Imam čak i ovaj, kasnije se pojavio neki softverčić koji si mogao da skineš, svučiš kompletan sajt. Ovaj, relativno skoro, kad sam tražio baš ove materijale za moči i ostalo, našao sam da imam jedan ceo CD spakovan sa gomilom sajtova iz 90. godina. Naprimjer, Century Media, njihov sajt, poslao sam ih jer ja radim posredno za Century Media. Poslao sam im sajt, oni nisu mogli da veruju, dakle, ja imam to, oni to nemaju. I onda iz priče sa Shane-om, pitao sam ga jednom, ovaj, šta je sa sajtom, zašto vam sajt ne radi? Kaže, lik koji nam je radio iz Holandije je nestao, nema ga nigde, ono, nemamo kontakt nikakav, jednostavno nemamo, kao možda pomogneš. Pa rekao, mogu da probam. I onda sam ja taj sajt osposobio, uzeo taj domen, bio je nekad, ovaj, NME od Music Business je bio njihov ovaj, domen, prvi napamdetov domen. I onda je taj sajt krenuo da radi i onda on mene pitao kao, ali bi ti to hteo da nama kao pomogneš? Naravno, koliko to košta? Your money is no good here, so... Tako baš. Tako da je ovaj, to počelo krajem 90-ih, tako nešto, boga mi da ja to radim kao za njih. I evo, dan danas sam social media manager za sve platforme koje postoje znane i neznane. YouTube channel, shopovi američki, engleski, to jest ne engleski nego nemački, japanski u pripremi, sad će biti uskoro. Za sve Shane-ove bendove ja radim ovaj, sve sajtove. A ima bendova. A ima bendova. Tako da ono, ja sam im tu ono, web guy, što tako me potpisuju, ovaj, web maestro u stvari. Da. Ovo me potpisuju ono, na izdanjima. Ne, ja mogu da vidim da si ti, znaš, bukvalo, znaš, stvarno nije pretjerivanje, ako se kaže, ti si njima nekako da kažeš ono, uši i oči na tom, uopšte na webu, znaš. I vidim kako oni, znači, neki ta njihov odnos, evo, mogu da kažem neko moje ovaj, iskustvo s tim, kad su Napalm Death bili na Exitu pre par godina, poslednji put, ovaj, uopšte ta njihova organizacija da Max bude deo priče, znaš. Ovaj, Shane se jako potrudio kroz management da to stigne do mene, ne znajući da se mi znamo uopšte.
Znači, stiže informacija kao da dolazi član benda koji ne putuje s bendom, ali on je tu, znaš. Hoću kažem da stvarno se vidi da je ekipa jako zahvalna i da te stvarno smatraju, ono, bukvalno, ono, ajde kažem, ne prijateljem, to sigurno, nego kao ravnopravan član benda, apsolutno. Da, da. I to je naš, pazi, to je isto jedna od jako bitnih informacija za u našu ovdje lokalnu scenu, razumiješ, ti kad kažeš da je čovjek jedan od najvećih metal bendova na svetu, grindcore, kako god ti ljudi zovu, Napalm Death, znači mi imamo čovjeka koji je deo te priče od izvora, tako reći.